Jesi očekivala sebe kao na trećem mestu kao osoba, na trećem mestu kao osoba koja najviše sumnja u sebe? Iskreno ne, baš sam se ja iznenadila, ali eto to baš što su Đedović i Sandra spominjali to što se tiče komentarisanja, jednostavno to iz poštovanja. Ja krenem i onda kad vidim da će to da se produbi, ja imam tu kočnicu zbog njega jer znam da se nervira dovoljno da me neko popreko pogleda, on će odmah da ustane. Jeste, jer u svakakve situacije se ovde dešavale da on dolazi zbog mene, da posle ja budem kriva, a ko je kriv, da se raspravlja o tome. I bolje imala sam, naravno. Baš iz toga, mjesec i po dana kad smo pričali. Ja se sjećam da smo mi pričali na tu temu i sam da ste mi pričali, treba da se ukočim i da kad trebam da stanem, kad vidim da je on u crvenoj. Da, da, da. Ideš zajedno. I onda ja sam zbog toga. Tiše! Ja ne mogu, na primjer, kad imamo svađu sa nekim ili kada on samo ima svađu, ja imam i te kako da kažem, a on, na primjer, neće to da kaže, gleda da prećuti, da spusti loptu, a ja bih rekla, pa ne znam šta da bude. Rekao bi ja, Milice, da... A ja ne mogu da ćutim, ja onda posle sednem za sto i onda odem kod Sandra, mislim, sednem preko puta Sandra i kažem, ja bih rekla sad to i to, ili kažem njemu u bradu posle, ili njemu kažem sa strane. Ja sam to htjela da kažem, on kaže, ja znaš gdje bi to završilo i ko, e pa super, trebala si da kažeš. Ona ne bira način rasprave i svađe, ne bira kako će da se svađa s nekim, sa određenim ljudima, kad me neko napadne, da li mene ili njega, ne biram ništa, mogu da se svađam i na ova, i na lep i na ružan. Zavisi kako ko postupi prema meni. Ako te neko vređe, naravno ćeš i ti njega. Naravno ću, pa neću sigurno da se... Ako neko meni gio mater, ja njemu kažem dobar dan. Mesure, mogu da završim, jebo te, pričao si pola sata. Nisam baš pola sata pričao, ali dobro. A što se tiče tog samopouzdanja, da li sam svesna sebe, ja nekako, i baš sam i njemu rekla da i tekako ja imam dosta samopouzdanja, samo što ja to samopouzdanje ne ističem. Ja ćutim o svom samopouzdanju, ja sam i tekako svesna sebe, svesna sam kome, šta i kako mogu da odgovorim, na koji način. I to je to. Jednostavno, eto, samo zbog njega imam tu kočnicu. Mada u posljednje vreme i malo sam više počela tu da komentarišem i video si sinoć kod Ivane na intervju šta sam pričala i kako sam pričala. Tako da, i tamo mi je najlepše, iskreno, mogu se opustiti, niko neće da mi upada, niko neće da mi psuje mamu i slično. Znaš što me zanima, Milice, koliko je situacija sa Anom i koja je trajala, nije trajala jedan dan? Između njega i Ane Jovanović, koliko je uticalo to na tebe da ti izgubiš samopouzdanje u tom trenutku, da imaš sumnju u to što sve ti radiš? Ja te razumem. E pa, Milane, znaš kako, bilo mi je jako teško, to ste svi vidjeli. Tišina, ljudi! Ali nekako sa strane i u sebi, ja sam pre svega kad je on ulazio u taj odnos, da kažemo, ja sam njemu rekla neke stvari. E, znači, koliko ste neartikulisani, to je nešto neverovatno. Ja sam njemu rekla neke stvari. Mensure, to je tako i tako. On je meni rekao, dobro, vidjet ćemo, ja to tako ne mislim. Gde sam ja u sebi... Ja sam se u sebi smela jer ja sam znala s kim on provodi vreme i šta on radi, a u isto vreme sam bila povređena da zbog takve... Naravno, da zbog takve osobe... Da zbog takve... Da, otišao si zbog mene zato što sam ja videla da sam uvaš sa drugom devojkom pa sam krenula da te udaram. E, zbog toga si otišao mene, zbog udaraca. A ja sam krenula da te udaram, zašto? Zato što si se smeškao i provodio vreme na garnituri. Dva mesta si sedao na garnituri, a ne za stolom. Dobro. Jeste tako. Kako kažeš ti? Jeste tako. Ja pamtim svaki trenutak, svaki sat. Ti dva meseca, kako sam ja se osjećala i kako sam ja bila. Pamtiš i kad si mi jebavala sve život, to ne pamtiš, ima to. Pamtim i to, ali imam razloga ja za to, pa nisam ti ja jebala. Čekaj, pa ona je najkasnije ovdje došla u kući. Ona je došla u kući zadnjih 10 dana naše svađe. A prije toga 3 mjeseca, šta je bilo? Šta si mi radila prije toga 3 mjeseca? Pa evo, svi su bili ovdje. Vidi, ja neću se raspravljati sa s tobom, ali nemoj da gaziš. Nije bilo kao što je bilo posljednjih 10 dana i ravnopravni smo bili. Dobro znaš kako si se ponašala prema meni, nemoj da zaboravljaš to zbog toga. I rekao sam, sljedeći put kad nastaviš tako da se ponašaš, opet ću otići od tebe zbog toga. A da li ću otići s nekim ili neću to već... Pa okej sam. Okej sam, nego ti samo kažem. Da si otišla, da sam otišao bio od tebe samo zato što si bezobrazna bila prema meni. Dobro, okej, bila sam bezobrazna i to je to. Ja se, e, razlika između tebi, evo razlika između mene, sorry mene, što se ja sa svima svađam isto, ali apsolutno sa svima, a on ne. E, to je razlika između mene i njega. Što se ja ne svađam isto sa svima, ne razumijem. Evo primjer, ti više ćutiš, na primjer, Rešićki u svađi nego meni. Meni
lepo usvađamo, lepo kažeš kako šta, a rešiš ti, na primjer, nekad neke stvari prećutiš. Ti si sad primjer, razumeš? E, ja ti kažem... Si je vidio kako to radila. Ne, ali ja kažem kako jeste. Znači, svađa se sa svima i... I to je to. Ja sam u tom periodu sam bila katastrofom, ali samopouzdanje mi je bilo... Kazni će on ju naleti. Znam. Samopouzdanje sam imala nula, ali negde u sebi sam opet imala i neku nadu za sebe. Dobro, oko čega se sad kleti? Oko toga da će... Znam, 100%. Ja imam listu. Jel? Ko je po redu? To se njega zove lista za odstrel. Ja nisam na toj listi. Ko je po redu, Rešićka? Osma. Divno. Da se vrati, ako ćeš ti da se nadoveš, ja ću onda posle na tebe da se nadoveš. Nema. Samopouzdanje u tom periodu nisam imala uopšte. Đole! Nisam imala samopouzdanja u tom periodu uopšte, ali s jedne strane jesam, s druge strane nisam. Eto sad sam, dok se to sve dešavalo, ja sam i tekako sebe izdigla i svesna sam sebe kad vidim ostale i tekako moram da budem svesna sebe jer moji postupci su mala beba za njih ovde. Evo ovako, ja ću samo da kažem Milane ovako sljedeću stvar. Da ja ovako sa Milicom... Tišina ljudi! Ona ne zna da poštuje ljude koji ima pored sebe u nekim trenucima. Ne zna da vrijednuje. Nije svjesna ljudi, zna. Ima poštovanja, ne kažem ja da nema. Ali nema u mjeri u kojoj treba da ima. Možda ja sam navikao da se poštujem sa ljudima koje volim striktno izuzetno, kapiraš? Hoću da ti kažem sljedeću stvar. Da ona nema kočnicu kad se sa mnom raspravlja i svađa. Nema u glavi to da sam ja stariji od nje, nema u glavi... Rekla sa kim nem ja sletno, stani, ali hoću da ti pričam za početni dio naše. Sjećaš se prvi put kad smo ušli u odnos naš? Sjećate li se šta smo ovdje pričali, šta se dešavalo sve ovdje? Ovo me pravite budalom, brate. Em vrijeđala mene, em sve mi živo vrijeđala, em i u... Nemo da zaboraviš u toalet tamo, to niko ne vidi, ali su vidjeli ljudi koji su gledali. Ne da bi ja sad nju nadmudrio, hoću da ti kažem zašto sam ja otišao od nje. Stvarno me bila ohladila njenim ponašanjem, bahatim prema meni. Nije bila... Evo ja ću sad, ja bi u vatru sad ušao da ti kažem da nije bila nijedna djevojka druga uzrok naše veze. Ne, nije. Ja sam joj rekao. Evo ovako, napolju, kad izađemo, ako mi se desi da se ponašaš ti, znaš već mene nekoliko mjeseci, znaš me već dugo, značiš me još bolje, ako budeš nastavila se ponašaš tako, ja nisam dužan da te trpim. Nisi dužan ni ti i mene da trpiš. Jel me trpiš sad? A ne trpim te. Nisi dužan. Ali ne trpim te. A nisam dužan, nemoj da mi se mangupišeš. Slušaj, polako, stani se. Nemoj odmah to da ti se mangupišeš. Pa čekaj, stani. Slušaj me. Nisam završio. Ti si bio u tom, tim govnima dva meseca. I ta govna niko ne može da ti opravdaju da te opere od toga. Ja neću to da opravdam. Ali hoću da kažem. Evo vidiš, ona misli sad da je mangup. Zato što su je komentarisali Džegović Rešićki. To je problem što on uvek meni, čim je nešto lepo meni, odmah sam ja mangu, onda sam ja ovo i odmah sam ja ovo. Ali džabe, mesure, nećeš to, veruj mi, ja sam na te tvoje peckalice i provokacije, evo već osmi mesec. Ne, nisam pametna, nego kažem kako jeste. Šta god da je lepo, da li se meni nešto desilo lepo, da li me neko meni komentarisao? Ali nije poenta to, ja objašnjavam. Ako sam ja navikla da mene komentarišu 8 meseci i ružno i sada me neko iskomentariše lepo, šta? Ja se mangupišam, ja sam onda mangup, ja sam ovo, ja sam ono. Polako, stani. Pa ti si rekao zato što su me ovo... Pa ne zaleći si, ja sam ođe malo prije tebe bio, znam kako funkcionim. Da se ja zbog toga tako sad ponašam. Evo viš, nije tako, sad ona misli da je... Šta god da se nešto lepo desi, ti odmah misli da se ja zbog toga sam se uzdigla, ja sam ovo, ja sam ovo. Nemaš pojma, ona se veze s mozgom nema, kad moram da kažem. Zašto? Zato što mi iznervira. Meni je drago, nije mi problem da ona bude... Ja želim da ona bude najbolja. I meni je to, to je normalno i prirodno, zato što je sa mnom. I zato što hoću da bude najbolja i želim je najbolje. Ali je poenta. Baš, okej. Evo ovako, hoću da ti kažem, Milane, da ja sam otišao od nje samo zato što je bila bezobrazna. Ali sad je debicita zbog toga, sad ovdje da kažeš da si ti samo zbog toga, da nisi zbog nečeg drugog. Okej, jasno nam je. A nije, ali... Niko to ne dovodi u pitanje. Nego šta dovodiš u pitanje? Meni ti pričaš o sebi! Pa ja, jer ti tvrdiš jedno, a znaš da je nešto drugo. Dobro, Milan me pitao,
u tom periodu gde je bilo moje samopouzdanje, videli su svi kako sam se osjećala. Ali ti zašto? Ti se sad nadovežeš na to? Jesi bila ta svjesna, jesi bila ta svjesna šta gubiš i koliko gubiš i šta možda izgubiš? Jesi bila svjesna? Što se smiješ? To nije smiješ. Nemoj da se smiješ. Ne treba ti to ništa. Ti možda se smiješ sad meni. Mensure, ja koliko sam bila svjesna, toliko sam te u tom trenutku prezirala zbog tvojeg ponašanja. Samo se seti kako si bio i sam si rekao da te boli duša. Što si se tako ponašao prema meni. Zato što, okej. Dok nismo bili zajedno. Nemoj da se smiješ jer bit će ti... Nemoj... Ne, ja se sad ne smijem, nego ti kažem kako jeste. Sam si rekao da ti je jako krivo što si se tako ponašao prema meni. Samo me pusti da ih završi, moli. I to je to. Kaži kako jeste. Ajme da... Pa šta ja govorim, hoćeš, to nije, ti nikad u životu nisi rekla nešto, to nije tako. Izvini, ja sam pogriješila. Izvini. Pa nikad. Izvini, ajde sad... Pa šta izvini? Mene malo... A šta tebe? Mene bo, evo ja sam ubica, evo ja sam sve najgore, ali majmune jedan, pusti me da kažem nešto. Hvala na komplimentu, ljubavi. Ali pusti me da kažem nešto. Ljubavi, hvala na komplimentu. Ja ne rekao da će. Hvala na komplimentu, bravo te, bravo, bravo. Bravo, moj mama koji najviše treba da me pohvali ovdje, a ne Sandra Đedović, on me ovdje najviše sad, ako, bravo. Bravo. Ona misli sad da je pametna i mangu zbog ovoga. Za razliku od većine i tebe jes! A ne zna da će kad dođe u kred večeras i kad ja okrenem leđa na drugu stranu da kuka, da tkiči, neće moj da zaspe. I to će da je boli što sam radi. Da, tebe neće ništa da boli. Ali ništa. Ništa što si mi rekao da sam majmun. Samo da ti kažem, Milane, samo da ti kažem. Dobro, ljubav jako. To je jako lepo i pohvalno. A pričam li ja ođe? I posle meni kažeš nešto. Znam da je što ljudi upotrebljavaju u komentarisanju. Oli, me pusti da završi. Tvoje reči se ovdje upotrebljavaju u komentarisanju. Ne moje. Ne moje. Tvoje reči. Ali jako, to govori o tebi, a ne o meni. To govori o tebi, a ne o meni. Hvala ti. Dobro, pusti da kažem. Posle, kad ustaneš da komentariš nekog i kad neko upotrebljava reči koje si ti izgovorio meni, nemoj da se nerviraš i da bude kriv. Oli, me pusti da kažem sad ja. Ne držim te. E, važi, ne držiš me. Slažem se, Milice, dogovoreno, srećo. Da znaš samo lagano. Nisam ja srećo, ja sam majmun, kako si rekao. Majmune, okej, evo, majmune. E, hvala. Mangupe, okej, ja smatram da si ti još jedan od ovih ljudi u nizu. A, svi navrli. Koja bi meni na kičmu sjela da se neke stvari malo drugačije odviju. Znači ja sam tvoj smatram da bi me prodala, da bi mi Mina Brbaški bila dijete za ovo. Po ovom tvom sad ponašanju. Ma meni ovdje milion ružnih epiteta došlo. Ja sam pljunuo po njima. Ti si više spominjao u ovom realitiju Mina Brbaški nego mene. Slušaj me sad. Jebala te Mina, idi kod Mine Brbaški. Evo neka ti dođe Mina. Samo umjesto mene, pored tebe će da sedi Mina i to je to. Pa se igraj sa Minom žmurke po dvorištu i neka bude dete. Hoću da ti objasnim, Milane. Koliko god da je navoda došlo ovdje o meni najgorih, najboljih, šta god, ja sam pljunuo po njima. Mene sada dođe tenk i da ide na mene da me odvrati od nekih stvari, ja se neću odvratiti. Kapiraš? Šta god da tvrdi neko drugi milion ljudi, ja idem suprotno. Ja nisam podložan manipulaciji. Nisam podložan. Meni neko ne treba da kaže slatke riječi da bi ja znao da je nešto onako kako ja mislim da jeste. Ne mora. I to se ne dešava. To je rijetko, to se uopšte ne dešava u mom slučaju, kapiraš? I ne treba da se dešava. I to je meni podstrek i motivacija za... Za dalje. Za dalje, naravno. Hvala ti, Mensure. Zašto? Sad sam završio. Da, pa dobro, šta ćemo, znađemo da ujutru sa pičata Milica na treće mesto, razumeš? Okej, jasno. Hvala ti, Mensure. Hajde, čujete ko je na drugom mestu kao osoba.